Pa evo, znate šta, mi smo se dogovorili sa evroparlamentarcima da u cilju dosledne primene svega onoga što smo prihvatili, da stalno imamo sastanke koji su posvećene implementaciji, i to ne samo u kadrovskom smislu, nego i u smislu promene zakona i stvaranja određenih normativnih pretpostavki za realizaciju onih 16 mera koje smo dogovorili. Kada tome dodate i ovaj dogovor koji smo postigli sa strankama bez učešća stranaca, onda vidite koliko nas veliki posao čeka u raznim segmentima. Jedan od prvih poslova jeste formiranje tog privremenog nadzornog tela za praćenje medija, i shodno tome nekoliko puta smo već produžavali te rokove za dostavljanje predloga, i do juče kada je bio taj rok, stiglo je 5 predloga. Danas smo obavešteni da su stigli i novi, ali sa jučerašnjim danom predlog evroparlamentaraca jeste da mi sada izaberemo 5 ovih članova, oni koji su do sada predložili, a da za ovoga 6. ostavimo do kraja meseca da eventualno sve stranke još jednom preispitaju svoje stavove, i ko želi da daje svoje predloge, da to 6. mesto popunimo, imajući u vidu da će negde u drugoj polovini ovoga meseca jedan deo ove ekipe evroparlamentaraca posetiti Beograd i razgovarati sa političkim strankama. Što se nas tiče, to nije krucijalno pitanje. Bitno je da se to telo što pre konstituiše i da krene da radi u skladu sa onim što je predviđeno tim merama. Kao što znate, kao što je rečeno, to su predstavnici opozicionih političkih stranaka. Takođe, to telo čine i 6 predstavnika koje je predložio REM. To će inače imenovati, tako smo se dogovorili, Ministarstvo kulture, zato što je bilo potrebno naći ko je u stvari predlagač za jedno takvo telo koje nije do sada imalo utemeljenje u zakonu. Pitali ste me malo pre i oko zakona, ovih raznih koji treba da se menjaju. Jedan od glavnih zakona koji treba da se menja jeste zakon o izboru narodnih poslanika, a imajući to u vidu, odnosi se na sastav Republičke izborne komisije i stalni sastav biračkih odbora. I upravo želim još jednom da pozovem sve političke stranke na veliku ozbiljnost kada je reč o ovom pitanju. Da ne dođemo u situaciju da ostavimo određena mesta koje će neko da ima, a da onda nakon toga čekamo danima na predloge za kadrovsko popunjavanje sastava tih tela, a to nisu organi koji mogu da budu na čekanju, jer to su organi za sprovođenje izbora. Uskoro će taj zakon biti u skupštinskoj proceduri. Kad kažem uskoro, moraju da se zadovolje određene normativi onako kako je predviđeno da bude delom ta rasprava, javna rasprava, da se zadovolji taj kriterijum i da u skladu sa dogovorom koji smo postigli sa evroparlamentarcima se to nađe na dnevnom redu parlamenta. Dogovorili smo se da redovno, kao što znate, mi redovno imamo ove sastanke, i oni će doći u januaru mesecu, mislim, na celu tu delegaciju, a kad je reč o jednom delu te delegacije, to je Knut Fleckenstein i Edvard Kukan, oni će, tako su bar najavili, doći ovde u drugoj polovini, negde posle 20. novembra, i razgovarat će sa svima. Ovde je glavno oblast interesovanja jeste implementacija svega onoga što smo dogovorili. Želim ponovo da kažem da Srbija se, kao što znate, obavezala, mi ćemo sprovesti sve ono što smo se dogovorili. Eto, hvala vam. Pa znate šta, poslali su predloge do sada, kao što sam rekao, poslao je predlog Boris Tadić, poslao je, znači, njegova politička grupacija, onda poslali su politička stranka Boška Obradovića, politička stranka Saše Radulovića,
onda koalicija NADA i NADA koju čine Demokratska stranka Srbije i POKS i predstavnici Tatjane političke stranke koju čini Tatjana, koju vodi Tatjana Macura, i stiguju međuvremenu, ali posle ovoga roka koji smo mi dali, još jedan predlog, ali je ipak odlučeno da se sačeka da vidimo da li još ima, da li još ima eventualno predloga koji će doći posle tog roka, i da taj šesti predlog će znači biti definisan do kraja ovog meseca.